Ja sam baba Ivana Groznog. Ana Jakšić. Sa majčine strane, Ivan Grozni ima srpsko poreklo po direktnoj liniji. Njegova baba, Ana Jakšić, potiče iz srpske plemićke porodice Jakšić. Ona je i vaspitavala budućeg cara Ivana, kome su roditelji rano umrli. Koliko moć je imala Ana Jakšić na Ruskom dvoru? Da li je delovala i senke? Došli smo u Moskvu da pronađemo tragove njenog prisustva i rekonstruišemo lik ove Srpkinje koja je ostavila značajan trag u razvoju srpsko-ruskih odnosa pre više od 5 vekova. Ana Jakšić potiče iz plemićke porodice Jakšić, čiji je rodonačelnik bio Jakša Breščić ili Brežičić, vojvoda na dvoru despota Đurđa Brankovića. Njegovi sinovi Stefan i Dmitar su posle pada srpske despotovine proširili moć i ugled porodice, postavši najvažniji ratnici i vojvode ugarskom kralju Matiji Korvinu. Brak Stefanove kćeri Ane Jakšić sa litvanskim knezom Vasilijem Glinskim imao je istorijski značaj. Anina kći Jelena udala se za Vasilija III. Ivanovića, velikog moskovskog kneza. Iz tog braka 1530. godine rodio se Ivan IV. Vasiljević, prvi ruski car, zvani Ivan Grozni. Kakve su istorijske, verske i kulturološke prilike bile u Velikoj kneževini Litvanskoj, gde je Ana Jakšić došla udajom za kneza Vasilija Glinskog? Ana Jakšić udala se u zanimljivu državnu tvorevinu, Veliku kneževinu Litvansku. To je bila specifična država gde se radilo o suživotu dva naroda, Litvanaca i Rusa. U ovoj tvrđavi do 14. veka zajednički su postojale dve religije, litvansko paganstvo i rusko pravoslavlje. Do 17. veka književni jezik Velike kneževine Litvanske bio je ruski jezik. Međutim, Velika kneževina Litvanska u sve većoj i većoj meri naklanjala je susednjoj Poljskoj kraljevini. Uticaj katoličke religije je stalno bio u porastu i od kraja 16. veka, faktički, ovo je jedna katolička država. Borba između katolika i pravoslavaca za prevlast, borba između onih koji su naginjali pravoslavlju i između onih koji su naginjali katoličanstvu, terala je stanovništvo ovog naroda da se odluče za jednih ili za drugih. Masovno stanovništvo je bilo pravoslavno, ali vlastelo u sve većoj i većoj meri prelazilo na katoličanstvo. Jedna od tih porodica koji su ipak ostajali lojalni pravoslavlje bili su Glinski. I u takvu porodicu udala se Ana Jakšić. Kako su Ana Jakšić Glinska i njen suprug, knez Vasilije Glinski, došli iz Velike kneževine Litvanske u Veliku kneževinu Moskovsku? Mihajlo Glinski, dever Ane Jakšić, stariji član porodici Glinski, bila je veoma zanimljiva figura. On je dugo putovao Evropom, diplomirao je medicinu,
službovao je u Španiji i u Svetom Rimskom carstvu. Nekoliko godina ratovao je u Italiji. Stekao je veliko ratničko i lično iskustvo. Bez obzira na sve to, održavao je lojalnost pravoslavnoj crkvi i u političkim spletkama i borbama na dvoru velikog kneza Litvanskog stalno se držao te pravoslavne linije. Nakon smrti velikog kneza Aleksandra, koji je bio na čelu velike kneževine Litvanske, dolazi do podele uticaja i još jačeg nadvladanja katoličke struje. Mihajlo odlučio je da se okrene Rusiji, pravoslavnom velikom knezu Moskovskom Vasiliju i uspostavio sa njim prvo neformalne, a poslije i formalne diplomatske veze. Odlučio je da podigne ustanak pravoslavnih Slovena, pravoslavnih Rusa na području Velike kneževine Litvanske. Hteo je da uključi u tu formiranu pravoslavnu jedinicu Kijev i Minsk. Pokušao je da oslobodi Minsk od katoličke vlastele. Nije uspio u tom poduhvatu. Trajao je nekoliko godina rat, koji se završio 1508. godine porazom pravoslavne struje u Velikoj kneževini Litvanskoj. Rat je bio prekinut, mir je bio sklopljen između Velike kneževine Litvanske i Velike kneževine Moskovske, a Mihajlo i cela porodica Glinske našli su se na cedilu. Jedini izlazak gde je mogao Mihajlo i cela porodica Glinske da se spasu, bila je Velika kneževina Moskovska. Tamo, na području Velike kneževine Moskovske, prešla je porodica Glinske. Sa njima je prešla i porodica Ane Jakšić, koja je prešla sa svojim mužem Vasilijem na području Moskovske kneževine. Ana Jakšić-Glinska stigla je u Veliku kneževinu Moskovsku sa ostalim članovima porodice Glinski. U braku je rodila tri sina, Jurija, Ivana, Mihajla i tri kćeri, Jelenu, Anastaziju i Mariju. Porodica Vasilija Glinskog, Aninog supruga, dobila je 1508. godine u posjed imanje Medin, veliko selo kod grada Kaluga, jugozapadno od Moskve. Anin suprug Vasilije Glinski, koji je bio već u godinama, počeo je da gubi vid, zbog čega je dobio nadimak tamni slepi. Porodica Glinski, kao što je porodica Jakšića, spadala je u red vlastele sa poreklom, sa pedigrejom, ali bez značajnog imetka, bez značajnih finansijskih podloga, tako da je gradnja od kamena za njih jeste bila komplikovanije činjenica. I jedni i drugi su živjeli u tradicionalnim slovenskim dvorčevima, u tom trenutku čak i ruske velike kneževe su težili da izgradi za sebe bar litnikove od drveta. U tom drvetu je bilo veoma lepo i toplo preko zime i ne toliko vruće preko leta. Ogromne kule, debele zidine, sve se to gradilo od stare borovine, od velikih hrastova, koji su čuvali svoje stanare od neprijatelja, a i od klimatskih promjena. Postojala je samo jedna pretnja, to je požar. Slične zgrade su se sačuvali i mi možemo da vidimo kako je izgledala ta drvena arhitektura. U jednoj od takvih drvenih tvrđava živjeli su i Jakšići, gde se rodila Ana Jakšić, baba budućeg ruskog cara Ivana Groznog. U jednoj od takvih drvenih tvrđava živjeli su i Glinske, u kojima se bila rodila i Jelena Glinska, majka Ivana Groznog. U takvim drvenim kućama živjeli su i Glinski kad su se priselili u Moskovsku kneževinu i dobili su jednu perifernu lokaciju za život na periferiji Ruske kneževine pre nego što je se njihova čerka udala za velikog kneza Vasilija III. Muž Ane Jakšić veoma brzo je preminuo. Ana Jakšić ostala u veoma komplikovanoj situaciji. Ona je ostala sama, bez muža, sa maloletnim i tek stasalom decom na feodalnom posedu. U to vrijeme posed se dao samo vlasteli koja je mogla da služi vojsku. Znači, njena deca odmah morala da se uključe u vojno-feodalnu strukturu. Situacija je bila mnogo komplikovanije i još zbog jedne činjenice. Mihajlo Glinski, dever Ane Jakšić, napravio je novu aferu. On je bio sklon aferima i napravio je novu aferu. Nije dobio grad Smolensk,
koji je bio oslobođen u prethodnom ratu od strane cara budućeg Vasilija III. I naljutio se. Odlučio je da se vrati nazad u Veliku kneževinu Litvansku. Vasilije III. Saznao o takvoj izdaji i bacio ga u zatvor. U tom zatvoru Mihajlo Glinski, dever Ane Jakšić, ostao je dugo, sve dok Jelena Glinska, čerka Ane Jakšić, nije se udala za Vasilija III. I nije izmolila oproštaj za brata svog preminulog oca. Nalazimo se na Sabornom trgu, mjestu gdje se nalazilo srce Rusije. Verski, ideološki, politički centar države. Ovdje, u ovom mjestu, izgrađenom par decenije pre nego što je Jelena Glinska, čerka Ane Jakšić, stigla ovdje kao mlada verenica, ovdje su bili izgrađene brojne katedrale, jedna od njih Uspenska, koja se nalazi iza mojih leđa, gdje se nalazila mjesto, gdje se nalazilo mjesto gdje su bili sahranivane ruske mitropolite i gdje su bili krunisane ruske careve za kneževe i kasnije za careve. S druge strane, mjesto gdje su ruski carevi i kneževi bili su sahranivane, to je crkva Svetog Arhanđela Mihajla i najzad to je mjesto gdje se nalazio carski dvorac, Granavite palate, gdje se nalazio carski presto, gdje je sedio veliki knez, a kasnije car, Ivan III. I Vasilije III. I Ivan Grozni na kraju krajeva, mjesto gdje je 1509. godine po prvi put došli srpski monasi u Rusiju da se obrati lično ruskom velikom knezu i caru Vasiliju III. Da ih podrže, da ih pomogne i da pošalje svoju pomoć srpskim manastirima. Sve od tog vremena, od 1509. godine, trajno se vidi kontinuitet po dokumentima rusko-srpskih veza i trajno doloženje monaha i predstavnika Srbije u Rusiju. Ovde je u januaru 1547. godine krunisan prvi ruski car, ujedinitelj svih Rusa, Ivan IV. Vasiljević. Njegov deda, Ivan III. Vasiljević, već je započeo da koristi ovu titulu, ali samo u diplomatskim dokumentima. Šta je značilo zvanično usvajanje ove titule? Značaj krunisanja Ivana Groznog za cara bio je velik. Radilo se o verskom, političkom i kulturnom pretvaranju Moskve u centar pravoslavne civilizacije. Simbolom toga bilo je krunisanje Ivana Vasiljevića Groznog, koje se desilo 1547. godine u ovoj crkvi, u Uspenskoj crkvi. Ujedinjavanje sviju Rusa nije išlo u jednoj vladavini, u jednoj deceniji. Radilo se o procesu koji je bio trajan. Radilo se o rivalstvu između više centara moći koji su hteli da ujedine istočnoslovensku kneževinu, istočnoslovensku civilizaciju oko sebe. Dva velika rivala su bili Moskovska kneževina i Velika kneževina Litvanska. Moskovska kneževina u tomu pobedila, nadvladala, povećala je svoju teritoriju za 15. vek nešto oko 5 puta. S druge strane, dolazi i do još jednog tragičnog događaja, dolazi do nestanka Vizantije, dolazi do pada pravoslavnih hrišćana pod vlast Osmanskog carstva, dolazi do situacije u kojoj političko pravoslavlje nestaje i Rusija postaje posljednjom nezavisnom pravoslavnom državom, gdje je pravoslavni vladar na čelu. Dolazi do još tragičnijeg događaja, kada je bivši vaselinski patrijarh odlučio se da potpiše uniju. U Florentijskoj uniji dolazi do pokušaja podvlašćivanja Carigradskog patrijarha rimskom papi. U takvim okolnostima
u Moskvi su shvatili da dolazi do kraja ne samo političkog, nego i verskog pravoslavlja na Balkanu i dolazi se do ideje o tome da centar pravoslavlja, pravoslavne civilizacije mora da se prenese ovde. Ideologija o tome da je Moskva treći Rim prvi put počeo da se razvije sa povezivanjem Ivana III, dede Ivana Groznog, sa sestričnom poslednjog vizantijskog cara, koji je tragično stradao za vreme pada Vizantije, i Sofija Paleolog, koja je postala delom ruske dinastije, na taj način donela je ideju o tome da ovde se nalazi treći Rim. Centralnom vertikalom Saborne crkve, izgrađenom za vreme dede, a poslije čije izgradnje bilo izgrađeno za vreme oca Ivana Groznog, a poslije završeno tek za vreme Ivana Groznog, bila je ova veličanstvena zgrada zvonika Ivana Velikog. To je bila najveća zgrada u Moskvi 16. veka i bilo je zabranjeno graditi zgrade ili crkve veće od ove zgrade, to je tadašnji neboder ruske prestonice, i sve do 19. veka ona je bila najvećom zgradom Moskve. Mada su arhitektonske tehnike su se promenili, vladari, dinastije su se promenili, ali ova centralna vertikala sve do 19. veka, idućih 300 godina, ovaj izgled Saborne crkve i Sabornog trga bio je taj koji je bio sačuvan. U 1514. godine, za vreme opsade Smolenska, Vasilije III. Daje svečano obećanje da će izgraditi veliki ženski manastir u predgrađu Moskve. Daje obećanje i zaboravlja ga. 10 godina nakon toga, on ima okolnost da se seti tog obećanja. Radi se o jednom veoma komplikovanom, da ne kažemo škakljivom trenutku. Po prvi put u ruskoj istoriji, jedan vrhovni vladar sprema se na razvod. Pre njega ni jedan vladar nije ostavio svoju suprugu dok je ona bila živa. Nakon 20 godina braka, Solomonije Saburov nije uspela da mu pokloni naslednika. Boljari nagovaraju ga na razvod i on se sprema na taj korak. U takvim okolnostima odlučuje se da krene na ostvarivanje svog davno datog obećanja o izgradnji velikog manastira. Manastira čija centralna crkva je posvećena Smolensku, za uzimanju Smolenska, ali realno gledano predstavlja njegov dar crkvi i narodu da se ispravi njegov veliki greh, njegov razvod. 1525. godine Vasilije III. Ostavlja Solomoniju Saburov, koji odlazi u ženski manastir, u drugi manastir, ne u ovoj, u predgrađu Moskve, a ovaj manastir od tog vremena pretvara se u vrhovni ženski manastir Moskve. Ну, эта традиция имеет очень большие такие древние корни, хотя, конечно, уход мог состояться по двум причинам. Либо потому что эта женщина уже как бы не нужна была
в рамках данной княжеской семьи, либо в монастырь действительно уходила вдова, которая вырастила своих сыновей и которая видела свой долг в дальнейшем уже в замаливании, так сказать, грехов, в молитве о своих отпрысках и о своем ушедшем в лучший мир муже. Поэтому, вот, собственно, причины были две. Но Василий III, о котором, наверное, мы тут много с вами разговаривали, он как раз решил использовать уход своей супруги в монастырь, который был спровоцирован, собственно, искусственно создан для того, чтобы освободить себя для второго брака. У него была идея фикс, он хотел оставить престол не своим братьям, а своему собственному сыну. И вот, собственно, присмотрев новую невесту, которая оказалась Елена Глинская, после 20-летнего брака с Соломонией Сабуровой, Василий принуждает свою первую супругу уйти в монастырь. И несмотря на то, что она пытается какое-то время бороться, да, убеждения в итоге бояр и представители высшего духовенства, в общем-то, в итоге одевают таки клобук на ее голову, хотя есть источники, что сам момент принятия пострига, обет монашеский за нее произносила другая женщина. Соломония Сабурова это не произносила, но при этом клятва была озвучена, и таким образом обряд состоялся. Šta se zna o tome kako su Ana Jakšić i njena porodica Glinski bili rangirani u moskovskim krugovima? Položaj porodice plemića na ruskom dvoru zavisio je od toga kada je ta porodica došla po prvi put da služe ruskom vladaru. Pošto su Glinski bili relativno mladi, onda su oni bili zanemarivani. Zanimljivo je da je Ana Jakšić, jedini živi roditelj na svadbi, sedela je na daljem takozvanom krivom stolu, gde je ona bila smeštena sa manje značajnim plemkinjama iz manje značajnih porodica i na taj način bila je daleko od svoje čerke. Čerke koja se pretvarala u veliku kneginju, prvu ženu Velike Rusije. Jelena Glinska je bila lepa i mlada, ali njena porodica nije spadala u red starih moskovskih boljarskih rodova. Kako je onda došlo do toga da baš ona bude izabrana za buduću suprugu kneza Vasilija III? Verovatno ovde u carskoj palati bili su održani i izbori verenice. To je bio običaj koji je ruska loza preuzela od Sofije Paleolog, preuzela je od vizantijskih careva, iznuđena mera zbog odsustva pravoslavnih vladara u okolnim zemljama. Način izbora je bio veoma jednostavan. To su bili lepe devojke iz manje značajnih, ali plemenitih porodica, koji su bili mladi, lepi, zdravi, a s druge strane koji su imali više muške braće i što je bilo jako lepo ako bi i njihove majke i babi također su imali više muške braće, što je bio baš tačan opis za Anu Jakšić i za Jelenu Glinsku. Jelena Glinska pobedila je u tom izboru, bila je najmlađa, bila je najvedrije, bila je najlepša i ona se dopala Vasiliju koji je odlučio da se poveže sa Jelenom. Vasilije se zaljubio u Jelenu. Vasilij bio prvi od ruskih vladara koji je pisao ljubavna pisma svojoj ženi. Pisma koji su pune brige i pažnje prema njoj, prema njihovom mladom sinu, nasljedniku, budućem Ivanu Groznom. On je bio čovjek koji je promenio svoj stiling zbog mlade žene. Obrio je bradu i nosio je evropsku halinu, ne onu koju tradicionalno nosili ruski carevi sa dugačkim
рукавима, него оно што је потичало на родна места Јелене, где је она била рођена, у Великој княжевини Литванској. В момент изучения останков Елены Глинской, в отличие от значительной части вообще, так сказать, останков великокняжеской семьи, они сохранились достаточно хорошо. И поэтому мы имеем реконструкцию ее реального облика. И понятно, почему Василий III, мужчина уже за 40, есть такая русская поговорка, да, седина в бороду, пес ребро, искренне был влюблен в эту молодую девушку. Елена Глинская была очень высокого роста, что было, кстати, связано с тем, что у нее есть один лишний шейный позвонок. Вот. Она имела роскошные рыжие волосы и была красавицей. Вот. Ну, кроме того, воспитываясь в семье, где главой являлся его дядя Михаил Глинский, получивший, кстати, блестящее западноевропейское образование и послуживший, собственно, и за пределами Великокняжества Литовского. Вот. Поэтому сама, конечно, Елена, в отличие от русских женщин, наверное, была человеком, с которым было интересно разговаривать, в том числе, так сказать, и мужчинам. И такая деталь чисто женского, наверное, быта заключается в том, что Елена ведь умерла совсем молодой, но обнаружено, что у нее сточенные зубы. Вот. Это возникло такой дефект ввиду того, что вышивали золотыми и серебряными нитями и обкусывали вот саму нить зубом. И поэтому, собственно, вот эмаль стиралась, и зуб потихонечку разрушался. Так что занималась она также и рукоделием, вышивала вот пелены. Но вот такая была необычная, очень яркая для русского придворного круга женщина. И неудивительно, что Василий III, в общем-то, предпочел ее в конечном итоге своей первой супруги Соломонии Соборовой. На несколько километров от центра Москвы находится Коломенско, летняя царская резиденция великих московских княжева и русских царева. Здесь они проводили свободное время, подизали себе дворцы и церкви. Тут рождено несколько русских царева – Петр I, ćerka Petra I, Jelisaveta Petrovna i Ivan IV. Vasiljević, Ivan Grozni, pre svih. Ovde je 15. ili 25. avgusta 1530. godine u letnoj carskoj rezidenciji Kolomensko rođen Ivan, budući car cele Rusije. Letopisac zapisao je da se knez Vasilije молил у сузама да се нему роди наследник. Наследник је требао целој руској земљи. Наследник је требао, јер је став подухват којим се бавио Иван III, деда Ивана Грозног. Василије III, отац Ивана Грозног, могао је да пропадне. О околностима, кад са свију страна совребали непријатели, кад властеле је била жедна слобода и одвајање, централизация русских земель не была трайна текоина. Она не могла да се прекине у једном тренутку због новог феодалног сукоба. Више далих и ближих рођака, такође Рюриковића, неких и старијих лоза, неголи што је био и сам Василий, очекивали се тренутак да крену да се бори за власт. Више породица, који су се спремали да се поколју у међусобном феодалном обраћуну, могли су дефинитивно да преоцепају Русију. Neki od njih su gledali sa setom prema katoličkoj Poljskoj, neki su sa simpatijama su gledali prema Tatarima, Krimu, treći su smatrali turskog sultana za dobrog zaštitnika. U takvim okolnostima budućnost jedne novostvorene države mogla je da bude dramatična.
Фактички, радило се о тренутку када би могло да дође до једног великог сукоба у коме Русија не би успела да обстане. А то је била последња православна држава у тадашњем свету. Са нестанком православне Русије, дефинитивно би почело да нестаје и само православне. Овим околностима, молење од наследнику или била је молитва свију руских људи. 20 dugih godina Vasilije III. Nije imao naslednika, ni muške, ni ženske dece. U ovim okolnostima desilo se čudo. Mlada Jelena Glinski, čerka Ane Jakšić, nakon 9 meseci posle svadbe, u avgustu 1530. godine, rodila je zdravog muškog naslednika, Ivana. Jelena Glinski imala je više stvari po kojima je bilo zapamćena, ali ta stvar po kojima je ona potpuno zadužila Rusiju i pravoslavlje je to da je rodila nasljedniku Vasiliju III. I obezbedila je još 50 godina stabilnosti Rusiji u najtežim, u najdramatičnijim okolnostima kada i Vizantije, i pravoslavna Srbije, i Bugarska, i Rumunija pali su pod vlast Osmanskog sultana. U ovim okolnostima spasiti poslednju pravoslavnu državu značilo je dati njoj mir, dati njoj naslednika. Ona je uspela da uradi ono što su očekivali knez, mitropolita, narod i, kao što je pisao letopisac, svi pravoslavci u svetu. Porođaj u srednjovekovnoj Rusiji izgledao je kao posebno svečani, ali i posebno ženski čin. Celokupna ženska rodbina bi se okupila oko porodilje. Porođaj, pogotovo u letnim vremenima, a radilo se o porođaju krajem augusta, dakle u toplije vreme bi se izvodio napolju, tu na krevetu bi se dešavao taj plemički porođaj. Mi vidimo u letopisnom svodu Jelenu Glinski i pored nje ženske likove koji su došli da nju podrže. Sigurno, prva pored njih bila je Ana Jakšić, njena majka. Na tom mestu gde se desio taj srećni događaj, u blizini carskog Litnikovca, počela da se gradi crkva Vaznesenje, crkva pored koje se ja sada nalazim. 1532. godine, u septembru, kada Ivan Grozni već imao 2 godine, ovde, na osvećenju ove crkve, prisustovali su srećne roditelje. Vasilije III, Jelena Glinski i mali, zdravi naslednik, budući car Ivan Grozni. Rođenje prvog naslednika u Vasilije III, вот, в его втором браке, да, от Елены Глинской, было очень важно для московского государства. Почему? Дело все в том, что только недавно в Москве вообще появилось такое правило передавать власть по прямому пути нисходящему от отца к сыну. И, собственно, именно сын великого князя, старший, воспринимался как законный наследник. До этого на Руси присутствовала такая лестничная система, когда наследование шло по боковой линии к старшему в роду. Иногда было совершенно непонятно, кто же старший. И многочисленные конкуренты начинали воевать с друг другом. Собственно, 25 лет с 1425 по 1453 год в прошлом вот была такая внутренняя гражданская война, и она полностью остановила процесс объединения Северо-Восточной Руси вокруг Московии. Поэтому отсутствие у Василия III наследника приводило к тому, что, очевидно, престол получили бы его братья друг за другом, но поскольку Василий запретил им жениться, то, собственно,
Своего сына имел только младший из братьев, Андрей Старецкий, остальные были тоже бездетными. То есть отсутствие детей во втором браке и Василия III, безусловно, создало бы большую смуту, наверное, в русском государстве. И процесс вот, превращения его в царство, превращения его в такую потенциальную империю, присоединение Поволжья, все это надо было откладывать на какой-то довольно большой срок. Topli međusobni odnosi i briga o deci veoma brzo su bili prekinuti tragičnim događajima. Mlađi sin Jelene Glinske, Juri, bio je gluvonem od rođenja i zato se nije adekvatno razvijao. Jelenin suprug, veliki knez Vasilije III, dobio je ranu u lovu i ubrzo je nakon neuspešnog lečenja umro. Na samrti je ostavio upravu države Boljarskoj dumi i regentima. Jelena Glinska je u decembru 1533. godine zbacila vlast sedmorice regenata uz podršku bliskog prijatelja Ivana Teljepnjeva Ovčine. Jelena Glinski, čerka Ane Jakšić, bila je strankinja. Bila je mlada žena koja je odjednom se našla kao regentkinja na čelu Moskovske kneževine. Po prvi put, nakon više vekova, u ruskoj istoriji dolazi do ženske vladavine, koja je trajala 5 godina sa slučajem Jelene Glinske. Kako je velika kneginja Jelena Glinska, dok je upravljala prestolom, reformatorskim koracima svom sinu Ivanu, budućem caru, utrla put za vladavinu? Jelena je uradila nekoliko značajnih reformi. Ona je utrla put budućim reformima Ivanom Groznom. Budućim reformima koji su, zahvaljujući delovanju njenog sina, unuka Ane Jakšić, pretvorili su Moskvu iz velike kneževine u jednu carevinu. Na ovom mestu se nalaze ostaci drugog po redu prstena moskovskih kamenih zidova, Kitajgoradski zid, za koji je Jelena Glinska dala naređenje da se podigne. Za vreme vladavine mlade Jelene Glinske, udovice pokojnog Vasilija III, desilo se nekoliko bitnih reformi koji su puno promenili život Moskve. Jedna od takvih reformi bila je izgradnja Kitajgorodskog zida unutra koga se mi sada nalazimo. To je bio još jedan prsten koji je bio izgrađen pored kremljevskih zidina, koji je značajno proširio teritoriju čuvanog prostora. A samo ovde, na području čuvanog prostora, ljudi su mogli da budu sigurni od najezde osvajača. Širenjem Kitajgorodskog zida dolazi do situacije kada je mnogo više ljudi, mogli su izgradi veće zgrade, mogli su da izgrade trajnije životne prostore za svoje stalno stanovanje. U takvim okolnostima ova reforma, jako izgledala kao običan građevinarski poduhvat, bio je mnogo značajniji. Još jedna bitna reforma koja je bila u tom trenutku, bila je reforma koja je bila povezana sa zavođenjem srebrne kopejke. Po prvi put u istoriji života Rusi i uopšte u istoriji svetskih civilizacijskih tokova dolazi do zavođenja jedinice 1:100, znači jedna krupna jedinica rublja, sad je bila ravna 100 kopejki. Na taj način dolazi do brojenja novca preko srebrne kopejki. Sticajem okolnosti mogu da vam pokažem kako izgleda ta kopejka. Ovo je kopejka, ruski sitni novčić. Dole je nova, gore je stara, iz doba Jelene Glinske. I na jednoj i na drugoj nacrtan je jahač sa kopljem. Zašto i novčić zove kopejka, od reči kopje, koplje. Ovo jahač, Sveti Đorđe, nalazi se i na grbu savremene Moskve. Mi možemo pretpoložiti što u hodi samovo vopšte pravljenja Jelene Glinske, a to vse-таки довольно такой большой этап в истории России, регенство Елены Глинской, это 5 лет, 1533-1538 год, что ее
если не главным, то одним из советников по ее управлению, собственно, выступала мать. Это предположение будет вполне логичным. И вот с точки зрения вклада во внутреннюю и внешнюю политику, эпоха Елены Глинской открывает многие начинания, которые потом будет продолжать Иван Грозный. Начинается реформа губная, то есть введение внутреннего выборного самоуправления по русским областям. В общем-то, женское правление Елены и, скорее всего, совета ее матушки Анны Якшич – это период более благополучный для истории Московии, нежели, вот, например, боярское правление, которое в малолетство Ивана наступило потом. Надо помнить, что то время вообще было очень жестокое, и люди, которые не умели как-то защищать себя и бороться со своими врагами, они просто не могли выжить в этой придворной среде. И поэтому здесь дело даже не в том, что они были жестокие, Анна Якшич и ее дочь Елена Глинская, а в том, что сама обстановка придворной интриги, вот эта борьба за власть, смерть государя, когда наследнику всего 3 года, заставляла их всего бояться. Потому что реально, конечно, удержать власть под 3-летним государем, который сам еще править не может, Елене Глинской, тем более которую воспринимало старое русское боярство все-таки как почти иностранку, да, хотя она была православная, но вот то, что она литовка, да, то есть прибыла из-за границы литовской, а Литва – это такой соперник московского княжества, тут эти обстоятельства играли большую роль, и ничего не оставалось, собственно, делать Елены Глинской и, очевидно, ее советнице, конечно, такой тайной, мы можем предположить, ее матери, как, в общем-то, стараться уничтожить конкурентов, пока они не уничтожили ее и ее сына. Поэтому первое, что делает Елена Глинская как правительница, она сначала верит доносу на дядю своего сына, да, то есть на брата умершего мужа, Юрия Дмитриевского, которого 20 лет, представьте, в Москве считали наследником престола. И вдруг с рождением Ивана он этот статус потерял. И, конечно, его отправляют в тюрьму, где он очень быстро умирает. А потом этой же дорогой отправляется и младший брат Василия III, то есть второй дядя Ивана Грозного по отцу, это Андрей Старицкий. И, собственно, даже свой дядя Елены, это Михаил Глинский, он также кончает ведь свою жизнь в тюрьме, потому что в борьбе за власть с фаворитом Елены Глинской, Иваном Телепневым-Оболенским, он, в общем-то, проигрывает. Поэтому здесь дело даже не в том, что люди были жестокие, а в том, что обстановка была такова, что выиграть могли только те, кто вот такие жесткие меры в отношении своих противников придворных приводил в жизнь. Но это, конечно, оборачивалось таким своеобразным снежным комом, и вы плодили вокруг себя врагов, которые в конечном итоге и привели к гибели саму Елену Глинскую. Она есть была первая жена владар након више стотина година, након Свете Олги, која управляла још пре Светог Владимира Русијом. То јесте био велики преседан, али то је био преседан који неком сметао. У ривалству, у борби кланова дошло је до завере и сама Елена Глинска је била отрована. Осмогодишњи син Иван Грозни, који изгубио свог отца Василија III у узросту од 3 години, изгубио је и своју мајку, кад је био само осмогодишњи дете. Последњи живи рођак, најближе немао, који он у тог тренутку имао, била је Анна Јакшић, негова баба. Са њом
i sa oslonom na njenu porodicu on je mogao da živi do 1547. godine, do vremena svog savršenoleća. Interesantno je da kasnije Ivan Grozni sa velikom mržnjom sećao se dana kada boljari su delili vlast i zaborili su njemu i prepustili su njega skoro da nepoznatim ljudima. U tom trenutku on je verovatno mislio na ta vremena borbe klanova, rivalstva između klanova, u trenucima kada je on ostao samo sa svojim rođacima Glinskim Jakšićem. Da li je posle smrti Jelene Glinske njena majka Ana Jakšić zajedno sa porodicom Glinskih vaspitavala malog Ivana, svog unuka, budućeg cara Rusije? Конкретики, к сожалению, у нас никакой не осталось, ввиду того, что вообще в древнерусских обычаях, в старомосковских обычаях жизнь знатных женщин, она была в таком, хранилась в тайне от окружающего мира. Все, что происходит на женской половине дворца, также, в общем-то, не выносилась информация наружу. И жизнь московских знатных девушек и жен, она скорее напоминала такую восточную затворническую жизнь. Вот. Но, как мы знаем, даже в восточных гаремах влияние матери реально на мужчин, на сыновей, оно было большое, поэтому мы можем предполагать, что и Иван Грозный тоже без участия своей бабушки Анны Якшич. А вообще, видимо, влияние Анны в момент, когда Грозный был подростком, оно было значительным, как я думаю, потому что находящиеся в конце вот такого периода, пока Грозный не царствует сам, то есть периода боярского правления, вот, во главе Боярской думы стояли именно сыновья Анны, дядья царя. А вот в представлении русского народа руководила ими, пусть и не всегда хорошо, именно их матушка. Отсюда появилась легенда, что она колдунья, способная преобразоваться в птицу и летать, так сказать, над городом и кропить его водой, и от этого все горит. Но вот эта странная, да, такая метаморфоза ее облика, наверное, отражает очень так искаженно, что все-таки в своей семье Анна Якшич имела большое влияние и на сыновей реальных правителей вот последнего периода боярского правления, ну и на самого государя, то есть ее внука Ивана.